Juče smo učestvovali, odnosno emitovali prilog o parku, nažalost punog đubreta na opštini Zvezdara. Smeće je bilo na sve strane, a stanari su bili očajni što njihova deca ne mogu da uživaju na tom igralištu. Zato smo mi priskočili malu pomoć i naša Branka je danas na terenu sa nadležnima iz ove opštine. Branka, prikaži nam kako sada izgleda ovaj park i naravno prikaži nam kako je očišćen. Dejane, danas je potpuno drugačija slika nego što je to bilo prethodnih dana i juče kada smo emitovali ovaj prilog. Park je očišćen, što ćeš imati i priliku da vidiš u narednim minutima. Pored mene i predsednik gradske opštine Zvezdara, gospodine Jeremiću, hvala vam što ste nam izašli u susret. Vidimo da je park očišćen. Kada su ekipe gradske čistoće bile na terenu? Dobar dan i hvala vama. Mislim da smo mi u nekoliko navrata do sada pokazali kakva je to dobitna kombinacija kada se 150 minuta i gradska opština Zvezdara uključe u rešavanje nekih problema. Tako je i u ovom slučaju, dakle kada je reč o ovom dečijem igralištu ili parkiću u Mikenskoj ulici u Malom Mokrom Lugu. Naravno, slike koje ste videli su zaista onako poražavajuće, ali ono što ću i ovom prilikom iskoristiti jeste da kažem da to ništa nije slučajno, odnosno da sve one flaše, papiriće i ostalo što su mogli vaši gledalci da vide, nije to padalo sa neba. To je jednostavno slika i prilika nemara ljudi koji eto na takav način ne vode računa o prostoru koji je namenjen prevashodno deci. Ono što me takođe zanima, vidimo da su ovde ljuljaške, klackalice, klupe, nisu baš u najboljem izdanju. Da li imate u planu u nekom narednom periodu i da to obnovite? Ovde vidimo i u blizini košarkaški teren. Slažem se, ovaj prostor ovde je sagrađen pre nekih 8 ili 9 godina. Međutim, kao što rekoh, opet mnogo toga zavisi kako se ophode pre svega građani, odnosno deca za koje je i namenjeno. Ja moram da istaknem jedan zaista pozitivan primer, a to je dečije igralište u ulici Franje Kluza, koje je takođe gradska opština Zvezdara izgradila pre 3 godine. Evo sada u ovom trenutku kad bismo otišli tamo, izgledalo bi kao da je otvaranje bilo juče, zato što jednostavno ljudi to doživljavaju kao svoje, zbog svoje dece taj prostor je potpuno uređen i zaista izgleda prelepo. Slažem se dakle da je ovde potrebno da se renovira i mi smo, s obzirom da smo za ovu godinu već sačinili nekakav plan, trenutno se izvode radovi u Zlatiborskoj ulici, to je takođe u Malom Mokrom Lugu, gde će biti uređeno jedno dečije igralište. U planu nam je i izgradnja dečijeg igrališta u Velikom Mokrom Lugu kod ambulante, tako da ćemo ovo u Mikenskoj, koliko već na proleće, pokušati da uredimo u smislu toga da se ovaj postojeći mobilijar koji je u ovakvom stanju kako jeste, uredi, zameni novim i da se na taj način stvori lepša slika. Ali vraćamo se na početak razgovora, džabe i kompletno novi mobilijar ukoliko se na jedan neodgovoran način pristupa svemu tome. Hvala vam najlepše. Ja se zaista nadam da će onda građani Zvezdare sledeće proleće ovde imati još lepšu sliku. A Dejane, ja bih još samo jednom ovim putem apelovala na naše sugrađane. I pre nekoliko dana mi smo isto bili na opštini Zvezdara i u saradnji sa gradskom čistoćom očistili smo jedan deo gde su takođe sugrađani bacali đubre. Takođe još sada jedna lepa saradnja između opštine Zvezdara, gradske čistoće, to će i naše emisije, tako da se zaista nadam da ćemo raditi što manje ovakvih priča, da će naši sugrađani čuvati životnu sredinu i naravno ono što imaju u svom kraju. Toliko za sada sa Zvezdare. Hvala najlepše, Branka, hvala opštini Zvezdara, hvala gradskoj čistoći i naravno, poštovani gledalci, hvala i vama, ali moramo da vodimo svi računa. Nemojte da dođemo sa televizijskom ekipom za par dana i ovde da vidimo apsolutni nered.